Tema je sumnje u očinstvo u Srbiji. I kaže se među onima koji traže DNK analizu, svaki treći nije otac deteta. Sada ćemo da proverimo ove informacije. Magistar kliničke i primenjene anatomije, dr. Nebojša Milovanović, dobro jutro. Dobro jutro. I Janko Paunović, čovek koji je preko DNK analize utvrdio da deca nisu njegova. Je li istina to? Da, jest. Kad se to desilo? Pre svega, dobro jutro vama, gledalcima u Srbiji, širom dijaspore. Pa to je krenulo... Hoćete vi, profesore, neku uvijek? Ja bih voljela vašu priču. Mi volimo onako da čujemo priče i ispovesti ljudi. Žena jednog dana napustila zajednicu sa devojčice. Posle koliko godina braka? Jedna je imala 6 godina, druga 7, 8 zapravo. I napustila to. Preudala se jednostavno. I onda krene kome će da pripadaju deca. Ja dobijam rešenjem sudskog. Deca pripada u meni. Krene posle i kasnije sumnja. Moguće da deca nisu moja. E, o kako je krenula sumnja? Šta će tebi deca kad nisu tvoje? Ne, ne, kod nje bile. Pa ja dobijem sudski. Da? A je ti onda ona rekla da deca nisu tvoje? I krenula je sumnja, nije rekla. Ali igrom slučaja sam došao do nekih drugih informacija. Od nekih komšija, prijatelja, jel? Preko mobilne telefonije naišao sam na neke poruke, krenula je sumnja, komšija tu i tamo. Uradim DNK, papiri nisu potrebni, sad da iznesem. Uradim DNK, oba dve devojčice nisu moje. Jesu od istog oca, drugog? Ne. Onda posle, ja dobijem sudski spor, trebala ona meni da plati obeštećenje, ja oprostim obeštećenje i pozivam da sednem u drugarski da znam koji su očevi. Jel ja ne mogu da pokrenem tužbe? Pa ste već gajili tu decu. Ne mogu pokrenem tužbe protiv njih. Jel mora ona? Onda dođe do drugarskog priznavanja, krene tužba. Šta ona tebi kaže? Pa decu. Šta ti iskreno rekao? Ma šta je tu drugarski kad živi ona sa vama tolike godine? Otvarno, šta ti je rekao? Pa rekla, deca nisu tvoja, dokazivo si. E sad ja, skuvao sam ju čak i ja kafu, kažem, drugarski mi kaže da znam koji su te očevi. Jel vidite kako? Suština u tome, mahom deca pripadaju majici i onda plaćaš alimentaciju do 20 godina sa neznanjem, a ti preljubnici i oni u tom trenutku i znaju i onda tu malo i ismejavanje i tako. Ko te ismejao? Pa recimo preljubnici, ako ne znaš to... A ti koji su pravi očevi? Da, bome. Oni tebe ismejavaju. Jesu tebe ne ismejavao neko? Ne, nije. Ali s time, posle, nakon njenog priznanja kreće tužbe za utvrđivanje očinstva. Šta komšije kažu tebi? Jer ti se smeju? Ne, nije. Kažu deca nisu... Ovo nije za smeh. Ovo su tebe sažaljevali. Sažaljevali, jesu. Ovo nisu, ni malo nema smeha u celoj ovoj priči. Ovo su neke stvari gde ima nepoverenja, gde ima laži, gde ima neke koristoljublja. A možda tvoja bivša supruga nije ni znala čija su deca? Ne, znala. Znala je. Tačno znala da deca nisu tvoje. Sigurno je znala. Znala je... Pre DNK analiz. Pa da, jer prvo dete je nastalo posle 6 godina braka. E sad, savjetujem svima, ako u prve 2 godine nisu dobili decu, dobiju kasnije decu. Dobro. Da je to uz pomoć komšije. Da provere čije. To je već falsifikat deca. Jo, čekajte, ta deca su već bila velika, već su se vezala za tebe. Jedna je imala u 7. godinu, druga je u 5. To su dovoljno velika deca da znaju ko su im roditelji, da ste vezani jedni za drugi. I onda kako deca podnesu to saznanje? Jesu saznala deca? Ne, pa ona su bila tad mala. Sad su velika. Jel sada znaju da su živeli? Znaju, znaju. Ali deca dolaze i dan danas kod mene. A oni tebe i dalje doživljaju kao oca? Kao oca. Bez obzira na DNK. Bez obzira, pa evo letos bili i tako. Ali da završim ovu kompletnu priču ukratko. I onda se utvrđuje očinstvo. I ispada da je tu u blizini iz komšiluka. I još, što je najstrašnije, to nisu ljudi obični. Nego? Nego imućni ljudi. Jedan imao lanac autobusa, drugi salon automobila. To su pravi očevi. Da, bome. Ima sve to. I oni ili su davali neki novac? Gledaj sad. I sad kad se to utvrdilo, krenu nanovno tužbe. Ko? Ja. Za nadoknadu štete. A gde su deca? A deca, nisam mogao dokumenta, ministarstvo ovde odlučilo, socijalno, nisam mogao da usvojim, jel ovako.
Kaže, imaš pravo da usvojiš drugu decu, ali tu decu u nikakvom slučaju. Zašto? Zbog toga što je istina izašla na videlo i ne garantuju moju psihološku stabilnost za kasnije. Mm-hmm. A gdje se nalazila deca u tom času? Deca su u hraniteljskoj porodici. Koji dan danas kontaktira? Pored živog oca, majke i vas koji ste ih vaspitavali tolike godine, oni su u hraniteljskoj. Interesantna stvar. Kad sam ja utvrdio da deca nisu moja, još godinu i pol dana sam ih čuvao. Do predaje, dok nisu došla iz ministarstva odavde dokumenta. Zašto su deca u hraniteljskoj porodici, a ne kod majke? Pa ne, oni su, pošto deca rođena u preljubu. I sad, pošto ne gaje nikako ljubav prema pravim očevima, i ovi smatraju da deca možda budu u opasnosti. Deca rođena u preljubi? U preljubi. A zašto nisu kod majke? Majka živi sa nekim od tih očeva ili... Pa majka, pošto je bila u braku sa mnom i oba dva deta u preljubi, faktički gubi roditeljsko pravo. A ja imam dokument, interesantna stvar, gospodine Mariću, da, bez obzira što nisam biološki otac, što sa tom decom, nakon utvrđivanja da nisu moje godine i pol dana, brinu o njima, imam pravo da posetim, bez obzira što nisam bio... Svaka vama čast. Da posetim. Vi ste otac te dece. Da. A sad vi ste i podigli. Tako je. Pa evo i dan danas slala mi poruku. Ja sad otvorio sam privatnu firmu za uzgoj rasada. Tata kaže, li imaš još jelke da doneseš? Dete već sad... Veliko. Kolike su sada? 16-17 godina. U velike su. I idem u školovanje. Vi ste vrlo bili fair prema toj ženi. Kako ste rekli, iskuvao sam joj kafu i drugarski da porazgovaramo. Niste joj se svetili, mnogi pravi očevi se. A sad pa imam sina iz jednog braka, a on u Švajcarsku. On pa je moj. Jeste proverili? Evo imam. E, dobro je da imate dokumenti za to. Šta se dešava? Još da završim. Majka presmrt na 3 mjeseca. Priznaje, ovaj što te odgajio nije tvoj otac. Pravi ti je taj. Ja sada radim, odam na groblje. Spomenik je umro. Sliku stavim. Čude, vaša majka? Majka. Slavim sliku. I njega kao da smo... Čekajte da razjasnimo. Vi ste odrasli s čovekom koji nije vaš pravi otac. Ovaj što me očuvao. Nije me otac. Da to s generacije na generaciju se u vašoj porodici prelazi. Kao da si osuđen tamo. Kao osuđen. Nasledstvo. Ovaj komšija. E sad. Jo, ne mogu. Čekajte malo da dođem sebi. Samo da porazgovaram s gospodinom Milovanovićem da dođem sebi. Mnogo ste nekih informacija. Kad idem na groblju, palim sveću ovem, hvala što si me očuvao. Palim sveću ovem, hvala... Što si me rodio, otprilike. Što si me rodio. Čekaj, formulacija? Još završno i posledno sad. Dobijem brata. Ja kažem njemu, imam pravo na imovinu. Taj, da je pravi otac. Pravi, dobro. Jer DNK može se uraditi kad čovjek umre do 40 godina, uzimaju se neka substanca. On kaže, slušaj, nemoj se praviš lud. Ne daj Bože da ja nisam ovem. Pokupi mi čoveče celu imovinu. Tu nastane posle nepredviđene stvari. Evo, da čujemo, kakva je ta formulacija deca rođena u preljubi, a tokom braka? Kako se to računa? Je to ima u zakonu ili u nauci, psihijatriji? Deca rođena u preljubi, ovo što Janko priča, vrlo lepo, kao prvo Jankova priča istinita. Ja sam želeo samo da kažem da sam Janka upoznao preko predsjednika Sigurne muške kuće Duleta Trifunovića, koji je naš zajednički prijatelj. Koji je isto Don Kihot koji se bori za muška prava. Koji se bori za muška prava. Svi ostali su muškarci kapitulirali, manji su... I da kažemo da retki su programi, kao što je naš jutarnji program, da mi volimo da podržimo i muškarce i žene koji su u problemu. Ne gledamo jednostrano. Mi se držimo filozofskih misli Katrin Danev koja se bori protiv zločinačkih evropskih zakona koji zabranjuju udvaranje ženama. Gospodine Mariću, i vaše ime, izvinite. Irina. Greota je to. Grehot. Pa kako ne? Kad je nastalo te moje problemi, posle Trifunović došao na ideju da se stvori nevladine organizacije radi muške sigurnosti. Jeste, ali da čujemo. Muškarci se vama često obraćaju. Jeste. Hoće da urade DNK analizu, ne veruju. Je ovo usamljen slučaj ili ovo se dešava po Srbiji? Ima. Ima ga dosta. Kako u Engleskoj? U Engleskoj 70% očinstava ispostavlja se da nije otac onaj koji misli da je otac, već neko drugi. Dobro, u Engleskoj nije važno ko je otac. Pripomogne komšija, pripomogne neko. Šta je u glavama tih žena koje lažu svoje... Samo sekund. Da li ste vi sigurni da niste falsifikat? Izvinite. Ne, ja sam sigurno fotokopija nekako. Njih ima dvojica, ne znate. Ima dva Marića. Ima nas razi, dvojnika. Ima dva Marića, ko će se ispostaviti te pistine? Meni se na Facebook javio čovjek iz Hrvatske. Koji kaže da je Marić? 5. 4. april, isto godište rođenja. Ko vi?
Ko ja? Evo sad se popisao. Evo ovako, pitali ste me za... Kad si se ti zainteresovao za ove slučaje? Pa ima tome dugo godina moj pokojni otac profesor Dimitrije Milanović, direktor psihijatrije Kliničkog centra Srbije, mi je ispričao jednu životnu priču sa nekog kongresa davnih, davnih godina, kada je bila neka, neki simpozijum je bio nedugo u inostranstvu i bili su njih troje na kongresu. Ovo je izvinita priča koju ja saopštavam. I kaže moj pokojni otac meni, tako sam ja počeo da razmišljam o tome. Kaže, sinko, bio sam na nekom kongresu, znaš, pitala me je koleginica ta, kaže, Dimitrije, ja imam čoveka s kojim ne mogu da zatrudnim, možeš li ti meni pomoći u toj akciji? Kaže, Dimitrije moj, kaže, koliko ima vremena? Pa kaže, kongres traje 3 dana, pa sad ti vidiš šta će da uradiš. Dimitrije kaže, u redu, hvala. I on, mučenik, kaže, nisam celu noć spavao, seljačko dete, pošto je s juga Srbije, i ode i kaže, slušaj, ja ne mogu. Hvala tebi puno što si ti meni takvu čast dala. Kaže, ali ja ne mogu s tim čovjekom da imam decu. A stalo mi je da održim brak. Znači, pitali ste me za to. I tako, kad... E, zato sad ja povezujem sa tim. I on se zahvali, ništa. Posle 9 meseci... Znači, ali se zahvali, to je lepo. Zahvali se, da vam kaže tako. Ne, ne može da vam da kaže to, nego kažem ja. Posle 9 meseci, ova žena ostane u drugom stanju i rodi dete. I kaže meni od cinko, a on vlada kaže cinko, jedini koji znamo smo nas troje. Ko je, kaže, pravi otac? Koleginica, kolega i on. I do današnjeg dana ta misterija ostaje kao takva. Znači, nije se saznalo. Ne, ništa se nije saznalo. Znači, ja ga nisam pitao za ime i prezime, nisam ga pitao ni za jedno, ni za drugo, ali on je umro sa tom tajnom koju, nažalost, nećemo otkriti. Ali evo, recimo, mnogi čuveni doktori u Srbiji koji leče sterilitet, u neformalnim krugovima su poznati po tom životu, kako oni pripomažu tim nerotkinjama. To je negde javna tajna. Javna tajna. Ozbiljno, jeste. Ama vrlo prosto. Mataruška banja. Šta? To je centar. Tamo se leče, tamo, ja sam jedno bio. Tamo se leči sterilitet. Da, vam je muškarac. I tu sad ima tih koji leče to. Ko hoće da pravi decu, da se nikad ne sazna, Mataruška banja. A u šta nam se ispriča stilutus? Ali moguće da svaki treći nije otac svog deteta? Mađarska je po statistici. Statistike pričaju i idu u prilog tome. No da plašimo narod. Ali da ne plašimo narod, da bome. Pa nemoj, svi će da daju na DNK. Ljudi, ali ono što ste vi malo prekazali, da Janko što je počeo da priča, stvarno ja sam se malo nasmejao, ali od muke što mi je bilo žao, jer pazite, problem je krajnje složen i ozbiljne prirode. Jer vi rušite jedan sistem koji vlada, koji živi godinama i dolazi do razočarenja svih u priči. Prvo te dece. Tako je. Koji su mislili da su očevi oni s kojima su odrasli, da bome. Zatim, mada pazite, ja sad malo, možda bi mi Dušan zamerio, ali hoću da kažem ovo. Ni tim ženama nije tako lako da kažu drugom čoveku, ajde, napravi mi dete. Čekajte, da vas pitamo. To je velika odgovornost. Ja volim da pojednostavim stvari. Možete, izvolite. Šta ona ima kod drugog čoveka da odlazi i kaže hajde napravi mi dete, ima svog čoveka kod kuće, zar nije, ili nek završi s njim priču. Pa čovjek je pokušao, nije uspeo. Dobro, nek završi s njim priču, nek ode s drugim čovekom. Ili nek napravi dogovor zajedno s njim. Zamislite živjeti u toj laži. Voli ovoga što je nije napravio dete. Pa dobro, ali nek porazgovara sa njim. Ako ga voli, valjda je iskrenost broj 1. Jel bi vama bilo lakše da vam je supruga rekla ne možemo da imamo dece, hajde, ja ću da napravim sa drugim. To je iz krvnih grupa. Šta? Iz krvnih grupa bili su... Sve saznali, da. I zato nismo mogli. Inače, ona gde se sad preudala već ima muško dete. Pa dobro, u ovih slučajeva više nije ni potrebno komšija ili lekar. Van telesna oplodnja dozvoljava ovakve slučajeve. Ne mora... Ne mora žene da nastupaju i kaže aj napravi mi dete. Kod van telesne oplodnje vi ne znate ko je otac. Jer se sperma daje na... Daje se, čuva se, lagiruje se, pa se vrši oplodnja kod onoga za koga se zna da nije fertilan. Odnosno da nema oplodnu moć. I nikad se ne sazna? Ne, nikada. Znači, jednostavno, donor je poznat samo u prvi klinike. I žene ne moraju više da se ponižavaju kod komšija, kod lekara, nego odu tamo. Sad imaju sigurnost
za porodična rad, za sve su obezbeđene, slobodna demokratija. I samo da pomenujem, testovi očinstva se rade ili po sudskom rešenju ili po privatno zahtevu. Ako žena prihvata, onda ne mora da se ide na sud. Ako ona neće da prihvati to, onda se ide sudskim putem. Je li vaša prihvatila? Nije. Ali ja sam je oprostio sudski troškovi i izašli neke... Vi ste njoj sve oprostili? 117.000, ali i pod uslovom. Da mi kaže koji su očevi, jer ja ne mogu protiv njih da krenem tuži. A čekaj, kako si i sad znao ko su očevi? Rekla ona u skafu. Pa ona. U skafu, kad si joj skuo u skafu. Ja kažem, ja finansiram. Jeste vi voleli tu ženu? Jel je voliš i dalje? Ne, tamo vam posla, Marija. U kakvom slučaju? Roditi drugu decu. Ali imate decu, izvinite. Pa imamo. I sad, pazi, tu su, zavisi koji kako prihvata. I sad odjednom saznaš nisu tvoja deca. Pitan te kako će da reaguješ. Neki bi vršli u bizu. Dobro, nemoj, pravimo paka u porodicama Srbije. Moramo da privedemo kraj ovo. Tako je. Sve sumnje smo lansirali. Ali ovo su istinite priče. Mi volimo da ih delimo sa gledalcem. A mogu ja uz moji problemi. Ja sam bio izmislio pesmicu za mene. Koju? Kaže, 3 godine po palati pravde boj se bije. Da se zna šta je čije. Ej, Bože, mili brate, konačno deca pronađoše tate. A da zlo bude veće, nešto mi tate ne blistaju od sreće. Za preljubu, Mariću. Potrebna je viza ili je mnogo gadna denka analiza. Dobro, svi završavamo. Svaka vama čast. Ja vam iskreno želim mnogo sreće. Mojoj sudiji, da završim reč. Kažem ovako, kad bi se uzelo bris, deci, u gradovima i selima, dobro. Jednostavno, nisu potrebne majke. Ubaci se u kompjuter i kompjuter pronađe šta je čija. Znaš šta mi je rekla ta cenjena sudija? Šta? Bože, Janko, pa ti misliš danjonoćno da radi. I ubistva i sve. Dobro, ajde, nemo da pašimo narod. Janko, želim vam mnogo sreće i da nađete neku srodnu dušu, da uživate. Za sad ne. Za sad ne. Niste se valjda razočarali u žene. Jedva sam se psihički stabilizovao. Dobro, sad neka da vas izvuče iz svega toga, da zaboravite sve prethodno i da krenete. Ma i nemam baš puno poverenja. Ma ima divnih žena. Ima divnih žena. Jeste. Svaka čast. Nisu sve kao tvoja. Evo, dragi gledalci, danas smo otvorili jednu temu. Pričat ćemo i dalje o njoj u jutarnjem programu naredne nedelje. Dakle, sumnje o očinstvu u Srbiji postoje.